Nastavljamo dalje priču. Govorimo o dečjoj nedelji koja je počela 6. traje do 12. i u svim školama u Nišu ima ponešto od zanimljivih stvari. Evo, čućemo ovoga jutra šta se dešava u školi Kolerašić ovde kod nas u Komšiluku. Sa nama direktor Saša Tončev. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Tanja, vama i vašim gledacima. Jutro je bio maskembal, odnosno juče je bio maskembal u školi Kolerašić. Jeste, juče je bila jedan predivan dan. To je najlepši dan u dečjoj nedelji. Dan kome se svi radujemo zajedno sa decom, a deca posebno. Juče je bilo preko 300 dece maskiranih u tim aktivnostima. Imali smo goste iz predškolskih grupa, iz vrtića oko škole, ovih nama bliskih. Aha. Naša deca su učestvovala i bilo je stvarno jedno sat i po prelepo jedno druženje sa prelepim kostimima, sa idejama, sa tako radošću. Na kraju je bila jedna žurka i tako. Ima mi žao što niste bili da zabeležite te trenutke, ali... Ali ste vi tu da nam prenesete utiske. Jesmo, ja vam prenosim utiske i nadam se da će to izaći i ovako u javnost te lepe slike sa tog jučerašnjeg dana. Kada govorimo o dečjoj nedelji, nekako to je nešto što sigurno raduje decu. Ona unapred znaju, pripremaju se. Kakve su reakcije, kako se deca pripremaju za dečju nedelju? Pa ta dečja nedelja je tradicionalno prva nedelja u oktobru. A aktivnosti, ja mislim da su skoro tokom celog septembra vezane za obeležavanje te dečje nedelje i deca su usresređena na to. Svi radnici škole, znači ne kažem samo nastavno osoblje, nego svi radnici škole vrše se pripreme, rade se razne radionice, pripremne i tako dalje, a nedelja od 6. do 10. je baš onako posvećena svemu tome. Ove godine je tema dečje nedelje porodica. Sa geslom, znači moto je svako srećno lice, svako srećno lice čuva jedna, svako srećno dečje lice čuva jedna porodica. Tako da se ide na to da je porodica jedna baza iz koje izlaze srećna deca, pa ih mi dograđujemo i tako. I da bez koordinacije porodice i škole je teško uraditi nešto dobro, ali kad se sklope te kad se sklopi ta slika srećne porodice, srećnog mesta u školi, e onda je to pravi način da se dete formira u jednu ličnost dobro i tako. Koliko je važno govoriti o dečijim pravima i vrednostima? To svakako treba da bude tema svih dana u godini, ne samo tokom jedne prve nedelje u oktobru. Apsolutno. Dečije prava su, znači, ja možda da kažem evo podatke neke, još 1934. godine je uvedena dečija nedelja. To mnogi ljudi ne znaju, znači, u Srbiji to je tad bila Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Evo već to je, znači, 80 godine zvanično dečija nedelja u školama, a 87. godine su povelje Ujedinjenih nacija, konvencija dečijih prava, i onda je ta dečija nedelja baš zvanično uvedena kao prva nedelja u oktobru i obeležava se na načine na koje škole urede i tako dalje. Znači, to je dug tradiciju ima ta manifestacija. Jasno. Da li se dečje prava poštuju? Da li uopšte i roditelji i deca znaju, oni su mali, ali da li im se govori na časovima, da li se posvećuje pažnja toj tematici? Apsolutno. Apsolutno. Znači, mi smo pričali u ranijim nekim emisijama, bezbednost dece, prava dece, ta zaštićenost dece nam je na prvom mestu. Nastava, kao nastava, proces nastava je u redu, tu je da se organizuje, da to teče kako treba, da deca prihvate znanja i da nauče, ali bezbednost, pravo deteta, to ne sme ni na koji način da bude ugroženo. Nema dana, znači, da mi na redovnoj nastavi, na van nastavnim aktivnostima ne potenciramo baš ta i prava i bezbednost i tako dalje. Iskoristio bih ovu priliku da podsjetim i porodice i ljude i decu, da to vam ne govorim bez razloga, da deca ne uzimaju ništa od nepoznatih, da deca ne ulaze na poziv nepoznate osobe u auto i tako dalje. Znači, imali smo nekih slučajeva i baš je to, evo, lepa je prilika, znači, pošto pričamo o ovim pravima deteta, znači, dete ima apsolutno pravo na bezbednost. I to je razlog, znači, da mi skoro svakog dana nas nešto navede da
pomenemo i to. Tako da smo usredsređeni na to, kažem, bezbednosti na prvom mestu, znači to je apsolutno iznad svega. Jako je važno, naravno, ukazati i na problem i opasnosti društvenih mreža koje su danas vrlo popularne i sve mlađe. Mlađi uzrasti imaju i naloge i borave prosto na internetu. Bez toga se ne može. Činjenica je, to nam nameće moderno doba, ali sa druge strane, da li su i roditelji dovoljno upoznati koje opasnosti vrebaju iza društvenih mreža? U razgovoru sa roditeljima, znači, bilo da su to roditeljski sastanci, bilo da su to saveti roditelja, bilo da su to kontakti pre nastave, posle nastave. Roditelji imaju pravo da dođu u školu, mada mi istaknemo raspored kada roditelji mogu da dođu. Međutim, roditelj možda dođe kada njemu odgovara, jer svi znamo kakav je tempo života i tako dalje, znači ne možemo da ih uslovljamo. U svakom trenutku mogu da budu informisani o svemu tome. Mi ih informišemo, oni sami znaju, znači mi kao roditelji znamo šta nije dobro za našu decu, ali takav je tempo života, takav je način života i tako dalje. Trudimo se da im u škole, eto, te aktivnosti koje ih udaljavaju malo od tog interneta, od tih društvenih mreža i tako dalje, da ih vratimo nekim izvornim igrama, ponašanju i tako dalje, jer to je osnova za neki zdravi, bolji život. Jeste, igranju na ulici, u dvorištu, to se nekako gubi u današnje vreme. Uvijek se setimo kako smo mi odrastali. Sa jednim našim prijateljima, znači, razgovaramo, kaže, zašto ne uvedete školice, zašto ne uvedete igroškolice, svi su to igrali, zašto ne uvedete klikere, lastreš i tako dalje. To su neke igre kada su, pamtimo svi, bila neka srećnija vremena, neki opušteniji život i tako dalje. Ali kažem vam, tempo života je takav da nas navodi na to da moramo da koristimo društvene mreže, hteli, ne hteli i tako dalje, zbog nekih stvari, a onda se dotaknu deca i nekih stvari gde ne bi trebalo da ulazi i tako dalje. Ali dobro, to sad, mi kažem, insistiramo na tome da što manje koriste te internet i tako dalje, ali... Jasno. Šta je ono što još predstoji? Dakle, nedelja se završava 12. oktobra, vi imate još neke aktivnosti, planirali ste manifestacije? Imamo puno aktivnosti, znači mi pažljivo smo pripremali taj plan. Tu imamo, znači, različite, mi smo počeli još u četvrtak, petak smo imali radionice, u sali su deca crtala zajedno i tako dalje, isto je to bio jedan prelepi dan. Juče je bio maskibal, danas imamo neke pozorišne predstave. Uglavnom je to bazirano da se najmlađi, to je dečja nedelja za sve đake, ali najmlađi su tu u centru pažnje, znači prvi razred, predškolski i tako dalje, jer njima je to najinteresantnije i oni to najviše vole. Imamo razne aktivnosti, imamo saradnje sa drugim školama, znači naša deca će ići u petak, posetit će školu Kralj Petar, nekoliko odelenja, jer imamo tu saradnju. Imamo Open Day predstava na engleskom, znači koja će se održati za decu iz okruženja, ko žele da dođe, imaju roditelji, deca, bilo ko, imaju otvoren poziv da dođe da prisustvuje toj predstavi. Tako da svakog dana je neka aktivnost. Mi se inače trudimo da, nevezano za dečju nedelju, znači da imamo takve neke aktivnosti koje malo iskaču iz tog šablonskog držanja nastave i tako dalje, da bi malo decu animirali i da im približimo i da im osvežimo i da im tako bude interesantan taj način učenja. Da li učestvuju svi od prvog do osmog razreda ili je to ipak onim mlađima interesantnije? Pa dobro, učestvuju svi, mi imamo akciju Deca deci, znači to je sakupljanje raznih igračaka, svezaka, pribora i tako dalje, tu svi učestvuju, ali što se tiče ovih ovako maskimbala recimo i tako nekih predstava, tu su ovi mlađi usresređeni jer ih to baš zanima i to je za njih jedan perfektan doživljaj. Dobro, posle toga sve se vraća na staro, nastava. Pa jeste, ali ja kažem, znači mi trudit ćemo se da opet imamo neke manifestacije, neke akcije koje će da razdrmaju malo te ustaljene šablone i klišeje u nastavi, tako da i vi ćete biti pozvani, znači kao što smo imali onu akciju u proleće Dan prirode, pa ćemo već ide jesen, izmislit ćemo nešto da, jer to je nešto što deca voli i to je nešto što osveži nastavu i oplemeni. I odatle puno uče, čini se. Da uče dosta i o timskom radu. Kad nešto vidite, kad nešto doživite, kad nešto opipate, to vam je bolje nego da čitate tri dana nešto, lakše ćete naučiti. Baš tako. Iz prakse se bolje uči. Apsolutno.
Dobro, hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Naravno, ugostit ćemo vas i tu smo za dečicu šta god da je potrebno. Biće prilike da se vidimo još. Uvek ste pozvani, znači dragi ste nam gosti, vi i bilo koji mediji, znači mi volimo da se vidi to što radimo. Deci to puno znači, znači da se vidi ta njihova radost, da vidite tu radost njihovo i to njihovo zadovoljstvo kada se nešto tako radi. To je, onda vidite krunu svog rada. Jasno. Hvala puno, Saša, još jednom na gostovanju.